Komšinici Baneta, Baneta Čolaka. E tako je, da. Piše, danas je Banetu Ivani 34 mjeseca. Vidim ja na Instagramu. Super. E, čestitamo. Ok, bez tapšanja, molim vas. Da. Izvoli. A, pošto se tiče ovih nominacija, mislim, stvar je jasna. Meni je Maja drugarica, naravno da ću nju da zadržim. Hvala. Ona je dobar čovjek, lepa, zgodna, atraktivna. Pa ne, meni je Stanija idol, to se zna, to sam ja i rekla. Dobro, onda to je slično. Ali to je slično, tako je. Obe su obe su... Tako je, a što se tiče Zvezdana, Zvezdan me oduševio, ja nisam bila u kući tada kada je bila njegova ispovest. I jesi smar... gledala? Da, da, jesam, iskreno plakala sam. Jesu pohidali? Da, da, plakala Piše! Sam kada je to pričao. Iskreno, baš se sudbina poigrala sa ovim dečkom. On je ovako, kada ga pogledam... Sačekajte, ljudi! Ja već me glava... E, sa sad njim... me presekla glava, znači. Sada me jako... Sad ću napustiti emisiju, a nastavit ćete nominacije sljedeće nedelje. Ovo je totalni bezobrazluk. Miljane, još jednom te opominjem. Nisam sad progovorio majke. I s bilo koga pored Miljana, da prekinete sa pričom. Evo, ja odu u kuhinu. Idi gdje god hoćeš, samo prekini. Izvoli. Da. Pa gledala sam kući i baš je bilo kasno i baš me onako pogodila njegova, kako bih rekla, bolna, pa tako bih rekla, poigrala se sudbina sa njim. Dečko je stvarno ovako i živeo neki život. Prekini, Neco! Jao Bože, ljudi, šta vam je? Samo da kažem jednu rečenicu, eto. Svi ćete ući u kadar. Da. Ovaj, tako da on je prema meni stvarno super ovdje, jako mi je drago što je sa nama u kući. Ponaša se onako, kako bih rekla, dobro, nije uopšte onako da se mi sada njega treba da plašimo. Pa što bi se ili... plašio čoveka? Pa ne znam da, to... ali opet znamo zbog čega to kažem. Ovaj, tako da, ali samo što imam sa njim malo, baš slabu komunikaciju, onako pa, u prolazu. Pa nisi se potrudila, dušo. Pa, ne, malo pre sam baš rekla, bila sam sa Anitom u sobi, rekla sam ovaj, da je Zvezdan slobodan. Mislim da on ne bi imao kokošinjac, nego bi sve devojke poludele za njim. On bi imao ergelu. To je to, tako da moja jasna, naravno, Maja ostaje, a Zvezdan... Hvala. Čuli ste, Slađa iz Užica sačuvala je Maju, a poslala Zvezdana Slanića. Sad ćemo čuti Sofiju Unu, devojku sa dva imena, a jednim obrazom. Sofija, dobroveče. Liša se obukla. Odlično. Hvala. Izvoli. Dobroveče tebi i gledalcima. Meni je stvarno, kad su dve meni drage osobe u pitanju, ali stvarno, i redko meni drage, ovaj, ne volim ove situacije. O Maji smo pričali već dva puta. Ovaj, svi znaju moje mišljenje o njoj. Za mene, stvarno... Duša s nju stvarno, i da si pisala te poruke, Maju nikad nisi pljuvala. Tako i da si, kažem. Tako. Maju neću nikad pljuvati, nemam razloga. Devojka koja je od prvog momenta prema meni predivna, znači mi mnogo, jako znaš da ne provodimo non stop vremena i ne jurim za tim nekim kažem formiranim igračima, ne znam da li je Zoka, ti, Ša ili već nisam od tih ljudi, ali meni Maja ovdje znači u smislu da kad vidi da ja padnem psihički, ima tako još par nekih ljudi ovdje, prepoznaće se, da mi je dovoljan njihov pogled, iskreno. I Maja ima taj neki pogled ovaj, koji meni da neku snagu. Ne mora ništa da mi kaže. Bukvalno, kad sam ja najgore psihički. Tako da, ovaj, da ne pričam o njoj o njenoj ono, bezuslovnom davanju svima. Sve, apsolutno, evo, pomaže i devojkama. Nije za mene isto kad ti neko traži, pa mu daš, ti kad primetiš da nekom nešto fali i daš bez da ti neko traži. Za mene je to velika, ovaj, baš onako, ljudska veličina tvoja, ja to uvek kažem. A što se tiče Zvezdana, od prvog momenta isto, ne znam, ne provodim ni s njim sad po ceo dan, ovaj, ali od prvog momenta imamo baš kvalitetan odnos. Svaki razgovor sa njim mi mnogo znači. Od njega nikad nećemo doživjeti mi, žene i devojke koje ovdje mnogo pridajemo važnost tome da ne dobijamo epitete, moram sad da kažem, kurva, Brava, drolja, da jedemo ovo, pušimo ono, sisamo ono. Od ovog čovjeka nikad to nećemo doživjeti. Ja kod njega ekstremno, ne kod njega, nego generalno kod ljudi, ono što mi je njegova veličina isto tako da je odmeren. Ja kod ljudi odmerenost strašno cenim. Ovaj, uvek mi kaže pametno nešto, evo i malo pre.
Stvarno su mi oboje retko dragi ljudi ovde, s kojima bih voljela i napolju da se vidim. Slabo izlaziš. Tako da ne znam, meni je stvarno, ja ne bih voljela uopšte, mislim, ne volim što je ovakva situacija uopšte. Tako da ne znam, eto, samo zato što smatram da u onoj rupi nikome nije mesto, a kamoli devojkama, znam da Zvezda neće sigurno da zameri, ostavit ću Maju, Zvezda na šaljem, ali opet kažem, retko dragi ljudi meni, i jedan i drugi, koje onako poštujem van svega ovoga i volim da provodim vrijeme s njima, pa makar i manje od nekih drugih, ali meni značite jedan i drugi onako psihički i hvala vam na svemu što mi kažete. Hvala, Sofija, ona je jako lepo priča, ali treba staranije da je dignem. Hvala ti, Sofija. Sad ćemo čuti Anitu. Anita, dobroveče. Hajde čujemo i tebe, bila si popularna prvih 15 dana. Dobroveče, Milane, dobroveče svima. Pozdrav za moju porodicu, volim vas puno. Hajde čujemo Anitu. Počeću od Zvezdana. Sa njim imam mnogo lep odnos. Družimo se, zezamo se. On me savjetuje, kritikuje, ali meni na jedno uđe, na drugo izađe. Ti sigurno samo grudi radila? Da. Okej. Što? Ne mogu da verujem, prosto. Sad će me zbuniti. Znaš kako je ovima što te gledaju preko TV-a? Nije im dobro. Da, ti je dobro. Kao što je rekao, na jednom juđe uvo, na drugom izađe, ali dobronameran je prema meni. Pokušat ću više da ga slušam, pošto lepo me savjetuje, tako je. A što se tiče Maje, pa nemam pojma. Ja sam ovdje ušla, nisam imala lepo mišljenje o njoj. Rekla si ti, ja se ne plašim jedne Maje Marinković. No. Što bi se plašila nje? A što, kako misliš jedne? Šta to znači? Kako? Šta znači to jedne Maje Marinković? Pa ja nju gledam isto kao što gledam Lupan Bakšu. Kao koleginicu iz realitije? Da. Okej. Uopšte ne uzdižem kao neku Maju Marinković. Dobro. Ušla sam sa lošim mišljenjem o njoj, ali promenjala sam ga. Ali sad mi se opet vraća... Dobro, ima vremena, menjat ćeš do braća. To je neko staro mišljenje. Tiše! Mislim da nije lepo da kaže izašla si iz sela, ali s tebe selo nikada. Ona je prvo iz sela. Ja nisam iz sela. Ovdje... A i da sam sa sela, to ništa ne menja. Ima to šmekerski u sebi. A ona je seljančica u duši. Pa ne bih rekla tako. Ponižava ovdje prvo mene, pa sve ostale devete. Ja sam njima ovdje, Milane... Ja ovdje vodim borbu sa fanovima, više nisu to... Ovo ti je odlika fanatika. Odlika fanatika, što kažem Matara. Voli, čas je ne voli, pa to. Pa promenilo mi se mišljenje. Ali slatka je, znaš, ne možeš da je zamariš kolika je budala. Moram da imamo neke duhove. Tako duhovi. Rekao, njihov maksimum je moj minimum. Šaljem Maju, ostavljam Zvezdana. Hvala. Jako rečita da moj čitam. Anita je poslala Maju, ostavila Zvezdana. Sad ćemo čuti Anitinu jaču polovinu Stefanovića iz Ugrinovaca. Je rekao Bilala opet. Dobroveče, Milano. Dobroveče. Drago mi je što se distancira.